patrijarh Irinej uručio orden Svetog Save biznismenu Milanu Popoviću. Slede tropski dani, oprezi za zdrave i bolesne. Vandalizam u gradskom parku. Danas je Sveti Ilija. Sutra preko 40 stepeni. Poštovani gledalci, pratite žurnal. Srpski biznismen Milan Popović 31. jula dobio je orden Svetog Save koji mu je lično uručio patrijarh Irinej. Milan je ovo odlikovanje dobio kao čovjek koji je pomagao, ali i pomaže te učestvuje u realizaciji karitativnih projekata koje realizuje Srpska društvena zajednica kada su u pitanju deca, stara i nemoćna lica. Orden Svetog Save je staro odlikovanje koje je postojalo i pre 100 godina i jedno od najstarijih odlikovanja, te predstavlja vid zahvalnosti Srpske pravoslavne crkve koje se dodeljuje ustanovama, institucijama i pojedincima za učešće u karitativnim, humanitarnim i građevinskim aktivnostima kako društvene zajednice, tako i Srpske pravoslavne crkve. Milan Popović je pomagao u izgradnji hrama Svetog Save, dao je i značajni novčani prilog i pomagao je obnovu manastira Hilandar i njegove aktivnosti, a potpomagao je i drugi hramovi aktivnosti koje Srpska crkva realizuje. Najveći procenat donacija Milana Popovića usmeren je ka njegovom gradu Vršcu. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda najavljuju da će tropsko vreme u Srbiji potrajati do 10. avgusta, kada će uslediti osveženje koje bi oborilo temperaturu sa 40 na oko 30 stepeni. Lekari upozoravaju na oprez, a i oni koji dobro podnose leto kažu da su toplote ipak prevelike. Od četvrtka u celoj zemlji biće proglašen crveni meteoalarm. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, duvaće slabi i umeren jugoistočni veter. Najniža temperatura biće od 15 do 23, najviša do 38 stepeni. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 9. avgusta biće sunčano i veoma toplo sa maksimalnom temperaturom u većini mesta od 35 do 39 stepeni, za vikend lokalno i oko 41 stepen. To su temperature na koje malo ko ostaje imun. Dosta, teško je iskreno kažem, baš je toplo ovih dana, nadam se da to neće potrajati još dugo, ali mislim da je jedini spas neki aklimatizovani prostor. Rasladimo se malo, kupamo se, hladno piće i tako. Na plus 37 i više treba obratiti pažnju šta i kako jedemo. Hrana se brzo kvari i organizam drugačije reaguje. Zato u ovo vreme nisu retke stomačne infekcije. Dosta česte su stomačne infekcije. Dešavaju se infekcije gastrointestinalnog trakta po tipu gastroenteritisa, najčešće zbog nedovoljno dobro čuvane hrane. Hrana na ovoj toploti se lako kvari i te infekcije obično dovode do smetnji od strane želuca, kao i stomačnih tegoba po tipu bolova i dijareja. Najvažnije je hranu dobro oprati, termički je obraditi i čuvati je na hladnom mestu ako ona duže stoji. Lečenje ovakvih problema je spontano, ali ne treba da prođe bez lekara. Po tipu blokatora protonske pumpe koji smanjuju kiselinu u želucu, lekova po tipu probiotika i dobre hidracije. Pacijenti koji imaju česte dijareje i povraćanje veoma mnogo gube elektrolite i u takvim situacijama ne mogu spontano da nadoknade tu tečnost i elektrolite, pa su neophodne infuzije koje mi dajemo i pacijenti se uglavnom dobro oporavljaju. Međutim, nisu infekcije jedini problem. Vremenske uslove kao vrlo stresne i potencijalno opasno doživljavaju i hronični bolesnici. Zato kažu lekari oprez. Izbjegavati kretanje i aktivnosti u periodima od 10 do 4 popodne i dobro se hidrirati i rashlađivati. To je veoma važno u ovom periodu najavljenih 10 dana visokih temperatura. Pored tečnosti važan je unos i elektrolita, kalijuma, natrijuma. Postoje tečnosti koje u sebi sadrže optimalan kompleks ovih jedinjenja, tako da je i njih dobro uzimati. A što se tiče vremena, za sada je na snazi narandžasti meteo alarm.
koji se uvek izdaje kada maksimalne temperature dostignu 35 stepeni, ali počevo četvrtka pa do 10. augusta zbog temperature iznad 38 stepeni biće na snazi najviši stepen upozorenja, odnosno crveni meteo alarm. Do kraja leta biće još toplih talasa, ali je malo verovatno da će se ovakve vrućine ponoviti do kraja augusta ili u septembru. Sama činjenica da će na teritoriji Srbije ili na delu teritorije biti 40 stepeni nije dovoljen uslov da bi se proglasila vanredna situacija, kažu Republičkom hidrometeorološkom zavodu i podsjećaju da proglašenje vanredne situacije nije u njihovoj nadležnosti, već sektora za vanredne situacije MUP-a. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u Vladi Republike Srbije Zoran Đorđević održao je danas sastanak sa direktorom Uprave za bezbednost i zdravlje na radu zbog najavljenih visokih temperatura tokom predstojećih dana. U razgovoru je zaključeno da se apeluje na poslodavce i zaposlene da primenjuju preventivne mere bezbednosti i zdravlja na radu na otvorenom uslovima visokih temperatura u cilju smanjenja rizika po zdravlje zaposlenih. Poslodavci su dužni da između ostalog svoje zaposlene informišu opasnosti po zdravlje pri izlaganju visokim temperaturama, da ih upoznaju sa simptomima bolesti prouzrokovanih time i obezbede pružanje prve pomoći ukoliko dođe do zdravstvenih problema, kao što su dehidracija organizma, sunčanica, toplotni osip, toplotni stres i slično. Mere koje poslodavci primenjuju u ovakvim slučajima su organizacione, tehničke, zdravstvene promjene režima rada i drugo i podrazumevaju čestu izmenu zaposlenih za obavljanje poslova na otvorenom, preraspodelu obavljanja poslova, teži deo posla obavljati u hladnijem delu dana. Pored toga treba omogućiti češće pauze uz obezbeđivanje velikih količina vode i bezalkoholnih napitaka, kao i prostor gde zaposleni mogu da se sklone od sunca. Ministarstvo će rigorozno kontrolisati sprovođenje ovih preporuka i smjernica, navodi se u saopštenju Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. I pored brojnih apela nadležnih da čuvaju inventar na javnim površinama, i dalje su primjeri vandalizma prisutni na svakom mestu. U gradskom parku u Vrsu skoro da nema ni jedne klupe koja nije polomljena ili na neki drugi način oštećena. Nakon boravka u klimatizovanim prostorijama, svi volimo da dođemo i prošetamo gradskim parkom. Zatim sednemo na klupu i odmorimo. Međutim, ova klupa je polomljena. Nažalost, ona nije jedina polomljena klupa u parku. Pitali smo sugrađane šta oni misle o tome. Jako loše. Jako, jako loše. To nije pristojno. Ko radi to? Klupe su namijenjene da se odmorimo svi skupa, i mladi, i stari, što postavi to zato, a ne da se lomi, da se krši, da se... Mislim da to nije u redu uopšte, ne izgleda lepo i mislim da bi trebalo malo da se pripazi na to, nekoga da se postavi koji će da vidi ko to radi. Sad imam da kažem za polovine klupe, nego omladina malo na svoj način radi. Može da je nezadovoljna što nije zapošljena ili neki problemi, tako. Sad ja ti drugo kažem. Šta mislite zašto to rade? Pa mislim više od besa njihovog, mlado, jako, malo luckasto i godilo. A loše mislim, stvarno, to nije u redu. Od koga je, nije u redu. Što mislite, zašto ljudi uništavaju klupe? Pa nešto im fali. Da li mislite, postoji neko rešenje kako bi mogli te klupe da se sačuvaju? Čisto sumnjam, jer tu ne mogu stražari da budu samo da idu za tom decom i šta ja znam. Stvarno, to ne može. Kad nemaju oni svoju savest, onda to nije u redu. To mi je toliko, ne znam, upotrebio bi možda ružnu reč, ali ne bi. Hoću da kažem, ne znam zbog čega to narod radi, to jest narod koji radi, to njima daje, tim mladima. Najverovatnije ne lomim ja, moje doba, nego mladi. A to njima ostaje. To kad pođeš kroz grad, bilo gde, a pogotovo ovaj deo. Ne znam, stvarno ne znam. Ljut sam na tu temu. To sam onako, potiskujem u sebi. Kažem, koristio bi možda ružne reči, ali neću. Treba da se namesti. Malo da se poprave i tako. Šta mislite, zašto ih ljudi uništavaju? Pa ne znam. Ne vode računa. Iako su sugrađeni jako razočarani zbog uništenih klupa, oni za to najviše krive mlade jer misle da su oni ti koji uništavaju gradsku imovinu. Rešenje toga ne vide i ne znaju kako bi moglo da se spreči.
ali apeluju na sve ljude da čuvaju ono što imamo, kako bi nam svima bilo lepše i nadaju se da će se te klupe popraviti u skorijem roku, kako bi moglo da se sedne, odmori i uživa u predivnom parku ili bilo kom dijelu grada gde se nalazi klupa za odmor. Srpskim autoputevima u julu prošao je rekordan broj vozila za oko 17% više u odnosu na isti mesec prethodne godine, saopštili su danas Putevi Srbije. Kako se navodi, autoputevima u Srbiji u julu prošlo više od 5 miliona vozača, a prihod od putarine iznosi više od 2 milijarde dinara. Poslednji julski vikend bio je najprometniji sa 667.756 vozila i prihodom od oko 255,3 miliona dinara. Time je oboren rekord u prometu vozila i ukupnom prihodu u odnosu na sve vikende u letnjoj sezoni 2016. godine, navodi se u saopštenju. Duže od dve decenije, od 1. do 7. avgusta, obeležava se Svetska nedelja dojenja. Cilj kampanje je jačanje svesti o značaju dojenja, pružanju podrške dojiljama, ali i unapređenje i zaštita zdravlja deci i majki kroz slogan Podržimo dojenje zajedno. Majčino mleko nezamenljivi izvor vitamina, hranjivih sastojaka, enzima i antitela koji štite bebu od brojnih hroničnih i kardiovaskularnih bolesti, dijabetesa i alergija. Iako tokom prvih dana hranjenja bebe prirodnim putem majke mogu osetiti bol u stomaku, dojenje pozitivno utiče na njihovo zdravlje, pospešujući brži oporavak od porođaja kao i zbližavanje s novorođenčetom. Što se majke tiče, tokom lučenja, odnosno istiskivanja mleka iz dojki, stvara se hormon oksitocin, koji potpomaže skupljanje materice nakon porođaja. Priroda se postarala da svaka žena može da doji svoje dete. Manje od 1% žena je koje iz nekog razloga ne mogu da doje dete. Međunarodna nedelja dojenja obeležava se u oko 120 zemalja, a prema podacima UNICEF-a stopa dojenja u Srbiji je na veoma niskom nivou od oko 13%. Situacija se može poboljšati edukacijom o benefitima prirodnog majčinog mleka, ali i podrškom dojiljama od strane porodice, prijatelja i celokupne javnosti, navode stručnjaci. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Vlade Republike Srbije saopštilo je da će isplata stipendija za izuzetno nadarene učenike i studente za avgust početi u četvrtak 3. avgusta. Mesečni iznos stipendije za izuzetno nadarene učenike iznosi 7.500 dinara, za studente 12.000 dinara, a za studente doktorante 15.000 dinara. Za isplatu stipendija za izuzetno nadarene učenike i studente iz budžeta Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja izdvojeno je 6.138.000 dinara. Srpska crkva i njeni vernici danas slave Svetog Iliju Gromovnika, koji je ime dobio po staroslovenskom bogu Perunu, bogu groma. Smatra se da je prelaskom na hrišćanstvo srpski narod osobine starog boga Peruna, koji je upravljao munjama i gromovima, pripisao Svetom Iliji. Zbog toga veliki broj običaja i verovanja potiče još iz predhrišćanskog vremena, a prorok Ilija se još naziva i Gromovnik. Na dan kada se slavi Sveti Ilija, u dosta gradova i sela organizuju se vašari, a on spada u najpoštovanije svetitelje među Srbima, rame uz rame sa Svetim Nikolom, Svetim Đorđem i ostalima. Prema narodnoj tradiciji, Sveti Ilija se vozi u vatrenim kolima, koja vuku 4 konja, iz čijih nozdrva izbija plamen, a grmljavina je tutnjava njegovih kola kojima se vozi po nebu i oblacima. Kada na Svetog Iliju pucaju gromovi, narod kaže da to svetac gađa đavole, pa se ne valja krstiti da se đavo ne bi sakrio pod krst u koji grom ne udara. Takođe, narod kaže treba dobro gledati mesto gde grom udari, jer je to znak da se tu krije nečastivi. Sveti Ilija Gromovnik pada u najsušnije i najtoplije doba godine. Postoji priča da je upravo Ilija taj koji određuje kada i gde će padati kiša, a kada će da bude suša. Zbog toga se i do dan danas u seoskim krajevima zadržao običaj da se na Svetog Iliju nikako ne radi u polju, da se ne bi navukao gnev svetitelja. Ipak, veruje se da posle njega leto polako prolazi, pa je iz davnina ostala i poznata izreka od Svetog Ilije sunce sve milije. I pored visokih temperatura, planinari redovno treniraju za uspone na najviše vrhove sveta. Jednog smo zatekli na Vršačkom bregu, koji se već 2 meseca sprema za osvajanje Mont Blana. Dragan Bogdanović, član planinarskog društva Vršačka kula iz Vršca, 2 meseca se priprema za uspon na Mont Blanc. Kaže, nije lako, ali zajedno sa još 15 članova ekspedicije 13. augusta kreće na put. Prethodno idemo u Italiju,
Znači tu penjemo dva vrha, to će nam biti dva priprema vrha za klimatizaciju, tako da smo spremni potpuno za glavni vrh, to je Mont Blanc. Najviši vrh zapadne Evrope, 4810 metara. Pripreme su u toku, koliko se dnevno spremate i koliko prepešačite po Vršačkom bregu? Evo ovako, ja već sam u pripremi jedno dva meseca. I to sa rancem, ovako sad trenutno imeno 15 kg i cipeli su mi teške 3 kg. Tri puta idem nedeljno. Znači, sad sam krenuo, pošto mi se bliži polazak puta to, tri puta, znači ponedjeljak, utorak i sredu, da bi bio tačno tako spreman, jer tamo kad se počne da se penje, kad izađemo sa vozića, znači to je 2100 metara, znači mi penjamo do 4800 metara, znači iz tri etape. Bio sam prvi put 2004. pa 2012. evo i sad, ali pre toga sam išao još jedno dva puta pa nismo izašli na vrh, samo smo došli do prvog doma, znači na 2800 metara, ali to je bilo zbog neprilika, tamo vremenski neprilika, bio je pao je sneg na primjer, pa jedan je čovjek pre dve godine poginuo tamo pa su zatvorili stazu i zbog toga nisu to, znači to mi je već bio peti put kako ja pokušavam da ispenjam Mont Blanc, ali dva puta sam uspio i ja sam nadam da je i treći put da ću da uspijem. Ekstremni klub Izazov u petak 4. avgusta po treći put organizuje noćno penjanje. Početak je od 22 časa do 1 sat iza ponoći. Uz svu potrebnu opremu i instrukcije u penjanju se mogu probati svi zainteresovani, kao i da uživaju uz melodije DJ Mihajla. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, u slabi umeren južni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 14 do 24 stepena, najviša dnevna od 36 do 39 stepeni. U Vršcu po nekim prognozama temperatura do 42 stepena. Gledali ste Žurnal. Hvala na pažnji.